Hvala. Gospođice Jerkov, po kom osnovu se javljate? Po poslovniku, izvolite. Samo još jednom se prijavite, molim vas. Zahvaljujem se, gospođo predsedavajuća. Član 27. Svi učesnici u raspravi su, osim toga što su dužni da poštuju zakone i poslovnik, dužni da poštuju Ustav. Vama je, gospodine Dinkiću, poznato da je autonomna pokrajina Vojvodina autonomna pokrajina u okviru Republike Srbije, koja može da raspolaže svojim budžetom na način na koji smatra da je potrebno. To u šta autonomna pokrajina Vojvodina može da uloži 300 miliona evra je apsolutno stvar legitimno izabranih predstavnika građana autonomne pokrajine Vojvodine. Vi, podsjetiću vas, niste jedan od njih. Autonomna pokrajina ima svoje organe, ima svoju skupštinu, ima svoju vladu, ima i tu razvojnu banku i način na koji želi da vodi razvojnu banku je apsolutno stvar autonomne pokrajine Vojvodine i vi niste ti koji kao ministar financija možete da uzimate na sebe nadležnosti koji nemate u skladu ni sa jednim pravnim propisom ili pravnim aktom u ovoj zemlji. Ta razvojna banka Vojvodine je nastala kao pokušaj da se spase Metals banka, koja je upala u probleme upravo u vreme dok je gospodin Jelašić, vaš guverner, bio guverner. Da li je i za to kriv neko drugi ili će biti da su za to što je Metals banka upala u probleme možda krivi upravo kadrovi G17+. To, ta vaša briga za novac građana Vojvodine je izuzetno dirljiva i ja je cenim, ali možda pokušajte da prinete o novcima građana Vojvodine tako što ih nećete zakidati zakonom o budžetskom sistemu, tako što nećete poklanjati 25.000 hektara zemlje šejcima mimo svih zakona u ovoj zemlji i tako što vaša potpredsednica vlade neće zaračunavati dva puta isti autoput građanima autonomne pokrajine Vojvodine. Zahvaljujem se. Hvala. Nemam obavezu kao i u slučaju gospodina Arsića da obrazlažem povredu poslovnika, pošto vaše obrazloženje se nije odnosilo na povredu poslovnika. Reč ima ministar Dinkić. Niste totalno u pravu iz prostog razloga što autonomna pokrajina jeste autonomna u donošenju odluka. Ali u slučaju propasti Razvojne banke Vojvodine, 140 miliona evra osiguranih depozita je obaveza Republike Srbije, a ne pokrajine. Ko će platiti štetu štedišama, preduzetnicima, ako propadne Razvojna banka Vojvodine? Neće platiti pokrajinska vlada. Platit će svi građani Srbije, i oni iz Sombora, i oni koji žive u Vranju, u Nišu, u Leskovcu. Tako da nije baš tako da je pokrajinska vlada može o ovom pitanju baš sasvim samostalno i bez ikakve odgovornosti da odlučuje. Naravno da je većinski vlasnik i da ima pravo da donese odluku. Ali u slučaju greške, odgovornost je ogromna, a štetu plaćaju svi građani Srbije, ne samo građani Vojvodine. Znači, u slučaju uspeha, onda javni dug otplaćaju građani Vojvodine. U slučaju da se uspe da sa novih 150 miliona evra da se napravi propulzivna banka, to je onda odgovornost za uspeh, odnosno zasluga za uspeh, i građani Vojvodine mogu da kažu dali smo 300 miliona evra naših novaca, ali imamo razvojnu banku. Šta ako to ne uspe? Ako banka bankrotira, 140 miliona evra onda plaćaju svi građani Srbije tako što se iz budžeta isplaćuje novac osiguranim depozita, dakle štedišama i deponentima, i u tom slučaju propada 100 miliona evra neosiguranih depozita. Među tim neosiguranim depozitima nisu samo pare autonomne pokrajine Vojvodine. Oko 2,2 milijardi dinara pokrajina Vojvodina drži u Razvojnoj banci Vojvodine. Grad Beograd iz nekih razloga drži u Razvojnoj banci Vojvodine 600 miliona dinara. Držali su značajno više pa su sad povukli. Takođe, drže javna preduzeća, kao što su Vojvodina šume, lokalne samouprave, koje su po mojim informacijama naterane da drže tamo depozite, kao što su Zrenjanin, Subotica, Pančevo, Kovin i druge. U slučaju bankrota Razvojne banke Vojvodine, sve ove lokalne samouprave gube svoje depozite. Da li je neko spreman od vas
odnosno iz pokrajine, da preuzme tu odgovornost. Ja samo o tome govorim i imam pravo o tome da govorim. Ja upozoravam samo kao ministar financija Republike Srbije da bi to bilo neodgovorno. Dokapitalizovati banku koja nema velike izglede da uspe. Ako ne verujete ministarstvu financija Republike Srbije, neka pokrajinska vlada pogleda izveštaj Međunarodnog monetarnog fonda. Ja samo molim da se ne bude u ovom slučaju političar, nego da se ekonomisti pitaju i da se bude odgovoran prema građanima, ne samo pokrajine. Ja ovo govorim zato što sam odgovoran kao ministar financija Republike prema građanima Srbije koji bi morali da plate štetu ukoliko bi se nastavilo loše upravljanje. A ako neko kaže da nije loše upravljanje ako postoji 75% nenaplativih kredita, i ako neko kaže da su da je privreda u teškom stanju, pa zato ne vraća 75%. Pitanje je zašto drugim bankama ni izbliza nije tako visok stepen nenaplativosti kredita. I zašto prosto se ne prizna da je bilo loše upravljanje. Da li je bilo loše upravljanje u periodu Metals banke, Razvoj banke Vojvodine? Pa to će neka istraga da utvrdi. To nema potrebe da se, da mi ovde govorimo. I kogod je odgovoran za loše plasmane, treba da odgovara. Bez obzira na ime, prezime, funkciju, rekao sam još jednom, zalažem se za punu odgovornost svih koji su propastili i Agrobanku, i Novu Agrobanku, Razvojnu banku Vojvodine, ma koju od ovih državnih banaka. Hvala. Gospođo Sejerkov, izvolite, šta ste hteli? Po kom osnovu? Po kom osnovu se javljate? Vi ste se malo prejavili za povredu poslovnika. Počeli ste sasvim neku drugu diskusiju koja nas je sad odvela opet mimo teme. Imaćete, pošto ste na listi na redosledu govornika, imaćete priliku u tom, a sad stvarno možemo da otvorimo repliku na repliku i molim vas da mi dozvolite. Ne, nastavljamo sa radom. Sledeći, gospodine Iliću, šta ste vi hteli? Molim? Hvala.